komisije opredilo, saglasno odredbi članova 8. stav 1. Zakona o lokalnim izborima, Službeni glasnik Republike Srbije, broj 129/03/2012/54/2011, izborna komisija opštine Srbije, zbog odluke Skupštine opštine Pirot, po prestanku mandata odbornika Dimitrija Ljubenovića, izvršila dodeljivanje mandata prvom predsedniku kandidatu sa njegove liste kome nije bio dodeljen mandat odbornika, te izdala uverenje za predsednika kandidata sa njegove liste, grupa građana Pirotska Nova Snaga, Dimitrija Vidanović, Dragan Minčić, rođenom 1.12.1992. i kombinovanom inženjer mašinstva. Čestitam gospodinu Minčiću i možda zauzme svoje mesto. Pitajte se. Molim vas. I'll be back. Da, pošto